Добре си. Не брини се, сve u redu. Polako, polako. Šta se desilo? Ma, ne brini se. Samo lezi. Biće sve u redu. O, vidi ti njega što mi se vrtio kod djevojke. Putavnica. Kakav si mi, brate? Onako. Dobro si prošao, Boga mi. Nemoj se ništa brinuti, zakrpio sam te. Bićeš ti dobar. Šta se desilo? Pomogao si Haveru našem jednom, baš. Koliko je sati? Oko petci. Pofina se isključio, Boga mi. Gdje ćeš? Ja ran, smir se, smir se. Jo, izvin, smir se. Moram da idem. Haveru, tranquilo. Aj diš ba. Počeo si da pančiš bez veze, samo diš. Tako, brate. Tako, bit će sve u redu, samo diš. Čem je telefon? E, smir se. Pusti se, pa diš, evo ga tu. Samo, polomljen ti je skroz. Ja fakat moram da idem. Hej, ba, sjed, molim te. Doće Noni po tebe, ba ona će te odbaciti gdje god ti bude trebalo. Ko je Noni? Haberca naša jedna. Nemoj ti niš da se brinješ. Ne treba me ona ništa odbacivat. Ja ću sa svojim autom. Gdje su mi ključevi? Čekaj, jel... To ono nešto tamno plavo? Jest. E pa, vidi ovaj, u tom je fazon. Haver ga je naš jedan posudio. Ali nemoj ti ništa brinut, znaš. Mislim, vjerovatno će ti to Noni objasniti puno bolje od mene. Da se ne brinim. Gdje mi auto? Moram da idem, fakat žuri, znači, nemam vremena sekunde. Dajte mi ključeve, da šta me gledaš koji kurac, daj mi ključ od auta, moram ić. Sjedi ba. Mračan si mi, brate moj. Mračan. Energija ti je pocrnula skroz. Ali bit ćeš ti dobro, osjećam ja to. Ovo mora da je Noni. Vidi, brate, evo ti ovdje odjeća. Obuci se, fino sredi se. Kutic imaš po džiđa. Evo ti upaljač. Zapali, brate, malo smiri se, opusti se, pa da vas poznam. Hajde, samo polako, molim te. Gdje mi auto? Šta? Hoću svoje auto. Prvo nemoj pomisliva to na mene, jer ću ti nogu polaviti, jel ti jasno? Ajde, šta te zanima, pitaj.
Šta si blenuo sad, koje pičke materine, jel te fino pitam šta te zanim? Dobro, ali mogu ja sad uzeti auto? Ne znam što da čekamo do večera. Ne možeš sad uzeti auto, zato što je auto kod Zigija. Divno. Tone. Nisam ništa rekao, ali... Tone. Gdje te vozim? Kuć. Ajde te. Slušaj, Zigija trenutno nema. Ja ću te pokupit poslije i idemo gore da upoznaš ekipu. Neža, upoznajem nikakvu ekipu. Hoću samo da uzmem auto i da idem s njim. Imam svojih problema, znaš. Imaš problema, jel? A mi nemamo problema. Kad ti ja počela pričat o našim problemima, vjeruj mi, sjebom se. A nemaš ko ja vjerujem, jel, eto. A, ti to nešto poseban, jel? A? Pa nisam baš tako mislio, ali... Jesi, jesi, nemojme lagat. Dobro. Bolje bi ti bilo da malo proširiš vidike. Bilo bi ti lakše u životu, vjeruj mi. Jel. Eto, hajde vidimo se za sad. Za sad? Jaba, idi, otuširaj se, odmori i vidimo se za sad. Maš auto ili neš? Hoću, normalno da hoću. Eto onda za sad. Iris. Jesi ti normalan, čekam te sati? Otkud ti? Šta ti je? Šta se desilo? Ma ništa, pričat ću ti. Šta je bilo? Donijela sam krem lijekova, moramo odnijeti. Odnijet ćemo, dobro. Čekaj, pusti sad sam. Isto. Moja Iris, fuj. Šta mi se dogodi, Bože dragi? Slon se. Hoće da legneš? Jel? Šta se desilo? Dobio batine. Kako si dobio batine? Aj, molim te daj čaš vodi, stam, baš sam želio. Iris, ako ti tražim vode, doneseš mi vode, ne moraš... Sad mi crevite pravit neke našto. Šta je bilo? Šta se desilo? Kako je stojitaš? Vito. Ne znam nija šta se tačno desilo.
Napali su me i bio sam na parkingu i odjednom sam završio kod nekog druga od ovog poznanika u stanu i eto, ne znam, i uzeli su mi auto. Šta? Kako da ti pomognem? Šta da uradim? A ne trebaš ništa, hvala ti, ono, kupila si lijekove tu, ono. Dobro, ništa tu, hajde, hoću da odnesem Kim lijekove, odmah. Nemoj ništa ti, ja ću to sutra završiti. Molim te, hajde, ja ću odmah da odem. Ne trebaš, Iris, ja ću to završiti sutra ujutru, onaj, moram sad malo faka da odmorim, da raščistim neki mjesto. Hajde, lezi, odmori, ja ću ti prespavat. A odnijeću sad odmah Kim lijekove i vratim se, jel može tako? Ne trebaš, aj sutra da se vidimo, ali može? Hajde supu da ti napravim, barem nešto, molim te. Kakav supa, Iris, ne treba. Hajde, ostani par sati, lezi tu, ja ću ti pomoći, molim te, samo da se malo oporaviš. Pogledaj se, nešto ličiš. Ne mogu, imam obaveza, moram ići za sat. Molim, gdje ćeš ići za sat? Moram po auto. Molim, kako auto? Šta pa ne možeš ležati tu odmarati se sa mnom, nego moraš ići negdje. Moram otići po auto, šta ću, neću ostaviti da mi uzmeš auto, još mi to treba. Ali ko ti je uzeo auto, ko su ti ljudi? Pa ti momci što su bili tu i moram sad otići s njima da porazgovaram, da se malo družimo i da uzmem ključeve. Sve ću ja rešiti, mislim, moraš mi vjerovati i okej, okay, možda. Su neki kriminalci? Nisu kriminalci, Iris, boga mi. Dobri su momci, mislim. Daj, pa moramo zvati policiju. Kako? Nema, molim te ti da ideš, moramo policiju nazvati. Nećemo zvati, kakva policija? Zašto nećemo? Pa ne možeš sam ići tamo, možda ubit će te. Neće me niko ubiti. Iris, molim te, saslušaj me, moram otići po ključeve od auta. Kako ti to nije jasno? Šta ću? Ne mogu ostaviti auto kod njih. Što još treba da mi prodaju auto, da nešto mislim. Vidi, nije uvijek sve crno ili bijelo. Nekad je... Jebi ga sivo, ne znam. Ja ne znam više šta da uradim. Ja... Ne trebaš ti ništa vidi onaj. Ja odo, a ti vidi da se družiš, vidi da... Ne znam, vidi. Čekaj, Iris, Iris. Ko je mama? Šta ste uradili? Nisam ja. Pozdrav, Iris. Javio je lijepo vijest. Sve će biti okej. Šta je? Šta hoćeš? Na šta to ti? Izvini, Nani, mislila sam da je neko drugi. Hajde brzo, spremaj se, idem. Kakva bebica, Samo opušteno malo. Toliko bez pritiska, evo, šta? Samo ne biš glup. Ćao, sunce. Pozdrav, vrati, šta ima? Dobar. Pričeš ti, super.
Pa, vidi, vidi. Pa, otkud ti ovdje, baraba? Noni. Šta, ba, otkud javaš? Joho, jesu te utjecili. Hajde, puši korak. Hoćeš da mi svu šilju ispuši? Ja došao samo po auto, neću sa... O? Jel to je taj mali što ti je guzit spas? Zadnji put kad sam te vidio bio si ugašen ko lampa. A ja ono Al plus F4 kontaž. Šta ba? Kupio si mi malo vremena. Hvala ti. Nego čuj, samo mi trebaju onaj. Vito je predoba. Znam ga ja sa svog čoška, poštenjačina. Kako ti stari? Kako misliš kako mi je stari? Čuli smo rande u bolnici. A jest? Ma jak je kemica ko zemlja bolan, bit će tu sve u redu, šta ti? Nemoj da se briniješ, pa uvijek se raspitaju malo o novoj raji. Nova raja, a? Nemoj zajebavati. Pa i ti bi volio da znaš s kim se družiš. Al. Plus F4 kontaž. Samo kemne ključeve auto. Ja, jeko kema, bro. Pa stari mu glupa ne. Al, plus F4. Ja, druga je strašna. Gdje si general? Na mjestu, maršale. Gdje si ti vjera? Dobar. Vjera, brek. Dobro. Jesu li Elvis i Dugi na mjestu? Jesu, eno ih u stan. A bude li pol da su otiš na kratku ko prošli put, bit će kažnjavanje. Dobro. Vas dvojice, dobri. Sve okej, okay, prošlo. Ma standardice. Top, sve nije žalbe nikakve. Poslije otiš na pivu, ovo ono malo driftalo, ono. Samo što reći, strašno. Joj, kakav je ovo bit? Highlander Production Bruda. A ićemo im u studiju ovih dana. Rekli su da im se sviđaju naše ideje, pa ćemo vidjeti. Opa, brat moj! Eno, krpi, odam u pomoć. Hajde, da to me za sekund. Jeba, debio, jedan, srti. Alo, alo. Ja debila, sve, to je to. Ovo deku odnesi u moj šatr, to ćemo kasnije srijediti. Laži mi, skinaj se. Molim. Nije, hoćeš brat otići po deku gore, aj molim. Hoćeš te opet krašati? Aj ba, nemoj baladica, nego otići po deku. Dela, debilu, praviš konja od sebe. Dela, glupane, ajde, bavještice. Ajde. Stigao je guda, brat. Kad se omahali pojavim, odmah ti se staro javim. Tu istu noć, u krevetu je barim. Onda je davim. Razumiješ što je guda, brat. Što je guda, brat. Šampanjac, ona i ja. Doma dva, ja mogu još, a ona znojna sva. Stigao je guda, brat! Stigao je guda, brat! Stigao je guda, brat! Dela, dela, dela! E, daj mi jedni nekić. Još jednu za delu debila. Malo za mene, šta teži? Evo ga, nas. Hvala. Šta glumiš? Jo, kad će? Jo. Evo ga. Još jednu za malo stigo je. Evo mu ova krpina. Ha, indijska sa suncem, evo. Ti, kako si? Ma dobro, mislim. Ma sređeno, haj pričat ću ti. Ma haj ga ti idi,
Protresi ga malo. Je li iskren? A bit će. E, sunce. E? A ja znam šta ovaj pacijent. A valja. Mislim, ako ne zajebe nešto. Ma neće. Dobar je on mamak. Ima nakog sunca. Ali pravdu si tim, sam da ne zajebe, jel? Pa mi još nešto. Čekaj, ba da pijem popijem. Suh sam ko bar. Ja ću ga ubiti. Kolj. Brate, meni ne bude dobro kad otvorimo naj frižider i kad vidim koliko mi imamo. Trebamo to ili brzo prodat, ili pola da zakopamo, jer previše je fakat. Što ti je, bati? Što dobar ti, majke ti? Čega, brate, ba imamo previše? Ti mene zajebavaš, majke moje. Ti mene svaka čast, ti mene stvarno zajebavaš, brate. Imamo previše, brate, ali dobro, hajde, neću sad da se raspravljam s tobom, ti ja ćemo se poslije sračunati. Neću, brate, ba da više kopan, jer... Neću da kopan, kada mezare kopan. Ja, pa ima opcija, jer ima neka opcija da riješimo, da nije... Ali boli ili glava? Ma tako, proći će. Neću, hvala, ne puši. Čujem da se mi Zigija pripazio. Pa dobro, ja sam se tu slučajno zadesio. Nema veze. Hvala ti. Mi smo ti malo auto posudili, nadam se da ne zamiraš. Nema veze. Tako je trebalo da bude. Je li te krpa dobro pripazio? No, normalno. Jas, normalno.
Mili malo prošetati. Šta počneš pričat pred ti, dobro? Nije da nis cedio. Kako te zovu? Vito. To ti ime? Jest, to mi je italijansko je porijeklo. Kako onaj Corleone. A kako te zovu? Imaš neki nadimak? Nema. Nemaš nadimak neki? Nema. Aj, smislit ćemo nešto, ja. Kakve su ti ambicije, Vito? Kako misliš? Pa imaš ambicije neke. Sad trenutno, nemam nikakve. Nemaš, ja. Pa šta imaš? Pa... Nemam ništa trenutno. Vidim, znam što se dešava. I nije pojenta, znam li ja za porez. Pojenta je samo... Možeš ti ostati konstruktivan pored svega što se dešava. Ti misliš da do neke konstruktivnosti u ovakvoj situaciji? Pa dobro, ali od čega misliš da vratiš dug? Kako misliš to vrat kukanjem, jel? Kimo ti sad ne može raditi? Sad sve moraš sam. Tako sam ja kad mi je stari umro, ja sam obezbijedio i staru sve. Sve sam, jel? Sve sam. Znaš šta je, nabralo se neki dugova... To je bruku. Ja ti mogu pokut razne dugove. Kako? Ne, nemam ti ja... Jedino da ti vraćam... 10 godina, ne znam. Vidite, razumijem. Nije lako živjeti u ovom gradu, znam, ali nije nigdje. Osim ako nemaš nekog... Iza sebe. Kako misliš za sebe? Pa svoj krug ljudi. Jako što ti imaš. Upravo to. Ako ne imaš, onda ga napraviš. Budeš taj kojeg traži, napraviš svoj čopor. Ne znam da se petljam u čopor kriminalaca, jel? Dobro, nisam baš... Ma, bukvalno si to mislio... Ali to je pošteno. Tako svi ima puni glav. Ko? Ko puni glav? Pa ovi. Ovi. Što ti vode ovaj čitav grad. Mi, djeca ove države, mi smo kriminalci. Oni što pljačkaju i što nas jebu svi, oni su cvječke. I patriote. To si upravo. Dobro, niste ni vi cvečke, da radite neke lijepe stvari, da nešto... Ma nemoj, a šta su lijepe stvari, molim te? Pa ne znam... Šta su lijepe stvari, drkat po cijeli dan, jel? Ispijat kafe, pušit šiće, jel to? Srat po ovim. Jel to možda? Imaš ti posao neki? Je zaposlen? Jeste zaposlen? Je završio ti šta? Jesam, završio sam. Šta završio? Mašinstvo. Mašinstvo, jel i? Radiš li? Radiš li nešto? Ne radi. Radi, kako ne? Nema posla, jel? Ozbiljno, ne radiš. Vidi, samo se o tome radi, care. Adaptiraš se. Adaptiraš se i preživiš. Nađeš način da preživiš. Treba ti posao, napraviš ga. Ako neko već ima nešto, pridružiš mu se. I to je to, samo rad, samo akcija, konkretna, usmjerena akcija. Radiš. 10, 15, 20 sati dnevno i to je to. Nema letargije. Vidi, dogovor između države i njenih državljana je da paze jedni druge, jel tako? Ovi će kao, ovi će obezbijediti, voditi, upravljati, a mi ćemo vrtiti. E pa kad šupci ne obezbijede, kad te na to još sve jebu, iskorištavaju, onda mi preuzimamo. Pravimo svoju varijantu. Koja funkcioniše?
policije. Zavsi. Zavisi od čega? A vidiš. Auto će te čekat sutra ispred haustora, nemojš vakavu ozite. Ne brinite se. Paši. Ti idi spavat, treba ti odmora. Dođi malo sebi. I razmišljaj šta sam ti rekao. Ako treba posao, imam. Te pripadamos.